Ko je najbrži? Ko je stigao najdalje? Ko je najvešti? Najhitri? Lepo je da veruješ da si najbolji od svih, a možeš to i da proveriš. Testiranje je zabavno, uglavnom. Nešto možeš da testiraš na različite načine i često ćeš dobiti različite rezultate. Ali ne uvek. Na dva skroz drugačija načina testirane su mobilne mreže. Ratel i Petri, ali i svi vi koji ste testirali kažu isto. Telenor je najbolja mreža u Srbiji i najbolja mreža na testu. Ponekad je teško objasniti šta znači najbolje. Ponekad je lako. Telenor, zamisli sve.